Šefe, dobro jutro. Kako na ovoj vrućini? Nosimo neku klimu i ovo. Radi klimu? Naravno. Da proverim. Zašto ne bi mogli? Svaka čast, kad krećete? Ne, ja idem na pauzu sad. Idem ja na pauzu, kolegi ide drugi. Aha, sad se prebrojavate. Pa teško je. Teško, ali mora se. Nikad nije bilo ovako. Ja ne pamtim. Ima li putnika ili manje? Sve manje, manje. Sve manje, manje. Mogu da vas pitam? Jel putujete? Izvinite. Gospođa, kako se izdržava? Kako se izdržava na ovoj vrućini? Teško. Teško. Pravite promaju? Da. Kad je najteže? 1-2. Manje ima kupac? Jel manje ima kupac? Pa, kad je baš toplo, da. Vodu pijete? Jel tu može nešto da duva ili da vas rashlađuje nešto tu, nema? Samo vrat. I tako. Hvala. Ajde vas da pitam, kako na ovoj vrućini? Teško. Teško. Ali teža. Može. Kad vam je teško baš? Pa posle 12. Posle 12, sad onako, sad može. Sad je okej. Pa kako se rashlađujete? Otvorite vrata. Imate ventilator? Da. Hoće ponekad malo glava da vas boli? Da, hoće. Ovo je sve okej. Tako. I dokle radite? Do prva smene do 2. Do 2. Od 2 do 9. Kad je teže? Popodne je malo teže. Kad je teže? Popodne? Popodne. Hvala. Hvala. Ćao.